Predškolska ustanova Čika Jova Zmaj obeležava 99 godina postojanja i rada. Ustanova se postepeno razvijala i postala sve značajniji faktor u životu naših sugrađana, koji su uz puno poverenje svoju decu predale na brigu posvećenim i odgovornim ljudima. Povodom dana ustanove biće organizovane različite aktivnosti koje će trajati 4 dana. Maskembal pod nazivom Naša ekološka priča i muzičko-likovni program Eko carstvo biće održani u objektu Bambi. Sportske i muzičke aktivnosti Mi smo sportisti u objektu Lane, dok će u objektu Zmaj biti održane kolažne aktivnosti Mali Jova i susedi, u kojima će mališani pevati, glumiti i recitovati. 4. dana obeležavanja dana ustanove u vrtićima Crvenkapa i Neven biće izloženi likovni radovi, a deca će učestvovati i u muzičko-scenskim igrama Pamte mu se pesme lako u Nevenu i tekako. 26. marta je zvanično taj datum kada i obeležavamo. Imaćemo naše aktivnosti tokom cele jedne nedelje, baš u ime tog datuma. Svaki vrtić, mi znamo da imamo 6 vrtića, imaće svoje teme, svoje aktivnosti i sadržaje, već su predložile vaspitačice, napravili smo jednu celinu programa, tako da će to da bude na neki drugi način, mnogo drugačije nego prošle godine. Prošle godine smo obeležavali 98 godina, bilo je u hali Kej, učestvovalo je 650 naše dece. Imali smo divan program, međutim ove godine ćemo na sasvim drugi način da bi se naredne godine pripremali za onaj jubilarnu 100. godišnicu. Biće to mnogo drugačiji način, naravno. Svi objekti su u poslednje 3 godine adaptirani i savremeno opremljeni, zahvaljujući sredstvima grada Pirota. Ove godine mnogo toga imamo u planu, u dogovoru sa lokalnom samoupravom. Ove samo građevinske radove, ja mislim, ne volim ništa unapred da kažem, ali bi trebalo da imamo građevinske radove u Promajskom cvetu, da nastavimo sa radovima i u vrtiću Bambi, kao što smo planirali, jer imamo gotove projekte. U planu je isto da se promeni stolarija za ceo vrtić Zmaj, znači menjamo stolariju i podove. Bila je rekonstrukcija krova prošle godine, okrečili smo ceo vrtić i mi bi vrtić Zmaj ovako napravili jednu celinu, jedan prostor i dobar vrtić koji narednih godina nema neke potrebe za nekim velikim investicijama. Predškolska ustanova Čika Jova Zmaj ima 6 objekata u kojima boravi 1426 dece u 58 grupa sa kojima radi 77 vaspitačica i 7 vaspitač medicinskih sestara. Pored grupa u gradu postoje vaspitne grupe i u selu.